Evo nas ponovno u studiju, ja već pričam sa svojim narednim gostom, planiram ja letovanje, gde ću, kako ću, nekako mi najlakše sa aerodroma Konstantin Veliki, ima dobre konekcije, to mi kaže direktor aerodroma Dušan Knežević, direktor, dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan i hvala što ste me zvali. Pa evo, ide letnja sezona, nekako već planiramo i letovanja i putovanja i prvenstveno nas to sve interesuje, hoće li biti sezonskih letova, bilo ih i ranijih godina, kakva je situacija ove godine, jel imate nešto u planu? Jeste, mi se u veliko već spremamo za narednu letnju sezonu, ona zvanično počinje od 1. aprila, međutim ti sezonski letovi kreću i juna meseca, bit će i ove godine u ponudi neke destinacije koje će biti samo sezonske, to su letovi ka Tivtu i Atini sa kompanijom Air Srbije i Ryanair će voziti opet ove godine za Krf. Aha, dobro, znači svi oni koji žele na Krf da ne mora da brinu, zaista je lepo, sednete ovde, za sat vremena već pijete kafu na moru, tako da je prednost i nisu ni karte toliko skupe kao što je nekada bilo onako luksus putovati avionom. Zaista mogu da se nađu karte vrlo povoljno za sve tri destinacije, prilično može čak i jeftinije da ispadne nego do nekih da se ide kolima i zaista su pristojne cene. Ono što bih naglasio da pored tih sezonskih linija ove godine ćemo i čarter letove opet. Znači, ove godine za sada u najavi su čarteri ka Antaliji i ka Monastiru u Tunisu. Je li bio Tunis i ranijih godina? Samo prošle godine, prvi put je bio. I kakva je situacija, ili ima interesovanja? Pa ima interesovanja, bio je prilično dobro, su bili popunjeni avioni, to je jedan od razloga zašto ga vraćaju i ove sezone. Ja sam, mislim da sam prošle godine ili preprošle, nisam prošla, letela do Krfa sa Konstantina Velikog i malo Nišlije je bilo, uglavnom sa strane su ljudi bili. Koliko zapravo aerodrom u Nišu koriste ljudi iz drugih gradova? Znate kako, mi... Nemate te podatke predstavljene. Mi jesmo niški aerodrom i jesmo u Nišu, međutim, činjenica je da naše opslužno područje je daleko veće od samog grada. Negde oko 1.700.000-1.800.000 ljudi gravitira ka tom aerodromu, odnosno nalaze se na nekih sat i po vremena vožnje od samog aerodroma. I kad kažemo sat i po, to je neki logičan izbor da će doći kod nas, odnosno leteti sa aerodroma Nišu ukoliko postoji adekvatna ponuda. Zaista, u pravu ste, ima dosta ljudi koji dolaze sa strane, ima i iz Zaječara, ima i iz Leskovca, ima iz Pirota. Ima iz Beograda, ima. I ono što je naročito interesantno, za pojedine destinacije vidimo da ima dosta interesovanja iz Beograda, čak i iz Vojvodine. Eto, tako je. To je, da kažem, prilično iznenađujuće. S obzirom da im je Beograd tu. Tako je. Ono što moram da kažem, da nam gotovo svim letovima imamo određeni, ne veliki, ali blizu 2% putnika koji dolaze iz Bugarske, recimo, znači sa bugarskim pasošima. Znači, ima putnika, nisu to samo Nišlije, jesu najviše Nišlije lete sa našeg aerodroma, ali to nije, da kažem, slučaj nije čak ni 50% da su ukupnog broja putnika sami građani Niša. Pa da, kažela, evo, ja baš tad bila iznenađena, znam da imaju i oni do Krfa, ali nekako im je bilo, pogotovo od kada su uvedene linije Niš-Beograd. Čudili smo se zašto da se leti od Niša do Beograda, zapravo ima puno logike i dosta isplativo. Znate kako, Niš-Beograd pre svega uvedena je destinacija kako bi se daljim transferom kroz aerodrom Beograd obezbedilo što veći broj destinacija ka kojima se leti sa aerodroma Beograd. I zaista to su jutarnji letovi i hvata se taj neki prvi talas jutarnjih letova sa aerodroma Beograd i zaista veliki izbor destinacije i možete hvatati konekciju ka mnogim evropskim gradovima kojima trenutno nema letova iz Niša ili ka kojima jednostavno nema potencijala da se leti, recimo možete letiti za Lisabon ili London, između ostalih naravno, i to možete hvatati kao konekciju preko aerodroma Beograd. Koliko ljudi to koristi?
Pa, znate kako, u početku ljudi nisu znali mnogo za te mogućnosti. Međutim, kako vreme prolazi i kako ta linija se održava evo već više od 2 godine, tako i broj putnika na toj liniji sve je veći. Ono što mi vidimo kad dođu na naš aerodrom, da ih mi odmah čekiramo ka nekim drugim destinacijama, tako je. Pa nemamo i naviku, da vam kažem, nismo tu imali ovde dugo, tako da nekako i ne stičemo tu naviku i važilo je nekada da je avionski prevoz skup, pa i ne pitamo, a zapravo nekada se desi da bude jeftinije od autobusa. Sada to nije slučaj, naročito ako letite Air Srbijom i do Beograda i dalje posle Beograda, oni daju značajno povoljnije karte kada su one vezane i kada se hvata ta konekcija, tako da cene karata stvarno mogu da budu prilično dostupne i ako se, da kažem, leti na 2 leta. Da. I sad, ajde, to je više pitanje za Vebilo, za Air Srbiju, nije toliko za Konstantin Veliki, ali nekako mi je drago da ima, da i te mogućnosti postoje za sve koji žive u ovom delu Srbije i do skora nismo mogli na taj način da letimo. Dokoliko destinacije može da se leti iz Niša? Ono što bih samo dodao za te konekcije, ono što je interesantno da recimo za letnju sezonu se leti ka Atini, koja kasnije ima iz Atine ka svim grčkim ostrovima letovi. Tako da i to je još jedna pogodnost da može se stići sa niškog aerodroma do gotovo svih grčkih ostrova konekcijom preko Atine. I to je jedna od mogućnosti. I treći aerodrom koji se koristi za konekciju, naročito kada se putuje na istok, to je Istanbul, odakle se takođe leti iz Niša i on se koristi prilično za te transfer letove. Evo recimo do Berlina, kolega pitao za Berlin, znači može da Istanbul, Berlin, pa direktno iz Niša ne mora da ide za Beograd i da se maltretira. Jeste zaista povoljnost i nekako nam je lakše evo ga gde je aerodrom u Nišu. Dokoliko destinacija? U ovom trenutku Ryanair vozi ka u ovom trenutku 2, očekujemo 15. marta da ponovo krenu da lete ka Stokholmu. To je danas stigla, je li tako? Tako je, tako. Imamo mi tu najavu. A vi ste znali ranije, znali smo već tu informaciju. Znači, od 15. marta opet će moći da se leti iz Niša ka Stokholmu i u letnjoj sezoni moći će da se leti ka Krfu. Air Srbija vozi osim Beograda i Istanbula, leti ka Ljubljani, Frankfurt, Han. Takođe je u ponudi i preko leta će tu biti Atina i Tivat, to sam pomenuo. Zaboravio sam i celogodišnju destinaciju ka Kelnu, ka kojima će se letiti. I Wizz Air, nažalost, trenutno ne leti ka Dortmundu i ukida let za Beč, iako Ryanair nastavlja sa letovima za Beč, ali će moći da se leti ka Memmingenu i ka Baselu u letnju sezonu. Šta je sa tim tarifnim kompanijama? Te ukidaju, pa onda vraćaju letove, pa šta se dešava? Ono što je, da kažem, sada trenutno situacija sa Wizz Airom, da oni imaju mnoge avione koji moraju da idu na dodatne tehničke preglede zbog njihovih motora i oni povlače oko 55 aviona iz svoje flote i, da kažem, uzrok, odnosno posljedica je da se mnoge destinacije po Evropi ukidaju. Da, nije samo Niš, nego i smanjuju. Tako je. Smanjuju i baze i u Skopju i u Beogradu. Nažalost, to ćemo i mi osetiti u nekom narednom periodu, dok se, da kažem, ne završi sva... Dok se ne zanove avioni, jel? Nije zanavljanje, dodatni tehnički pregled. Aha, dobro. Ispravnost tih motora i dok se to ne reši, te destinacije neće, što se njih tiče, biti u ponudi. Ono što je takođe situacija na vazduhoplovnom tržištu, da i Boeing i Airbus kao dva najveća snabdevača aviona vrlo često kasne sa isporukama aviona, da aviokompanije, a niskotarifne aviokompanije, najviše i naručuju novih aviona, letove, odnosno planirane letove koje su imali nekoliko u prethodnom periodu, ne mogu da realizuju jer nisu dobili sve svoje avione i onda se, nažalost, dešavaju, da kažem, osetniji poremećaji
pojedinih destinacija ili pojedinih kompanija, neke više, neke manje, što je kompanija više aviona naručila, nažalost, ima veće probleme. Sve su veće pomeranja. Aha, ima veće probleme. Dušane, nekako mediji su uglavnom prenijeli da januara meseca manji broj putnika sa aerodroma ili na aerodromu Konstantin Veliki. Razlog je verovatno i jedan od razloga je taj što imamo manje letova zbog svih tih razloga koje ste kazali. Međutim, ono što sam ja primetila, to je da je kargo saobraćaj drastično skočio u odnosu na isti period prošle godine. Jeste. Prvo, što se tiče broja putnika, tačno je da imamo manje broja putnika ovog januara nego prošlog. Moramo da napomenem da je prošla 2023. godina bila rekordna godina i to za nekih 6% više nego 2019. koja je generalno važila za najbolju godinu u avijaciji. Mi smo taj rezultat uspeli da pređemo prošle godine, što znači da ovde ima potencijala i da će saobraćaj nadalje rasti. Jeste situacija, naročito se to osjeća na ovim destinacijama koje Wizz Air ukida. To je situacija i sa Stockholm i jeste se desilo da nam je broj putnika manji. Ono što nas sa druge strane raduje je da postoji interesovanje sve veće za kargo saobraćaj. Tek je početak godine i jesmo imali, da kažem, na nekih smo skoro 60% prometa koliko smo imali u celoj prošloj godini. I sigurni smo da će taj broj ove godine biti znatno veći. Imamo neke najave da to može. A šta je razlog toliko skoka kargo saobraćaja? Jel imamo mi sve uslove na aerodromu za razvoj? Ipak to znatne prihode donosi aerodrom, da? Tako je, kargo saobraćaj uvek donosi bolje prihode nego što je to putnički. Ono što je situacija sa aerodromom Niš, da veliku većinu aviona možemo da prihvatimo, ali je ograničenje dužina poletno-sletne staze, odnosno piste. Naša pista je 2,5 km. Najveći, odnosno najčešći korišćeni avioni u transportu robe su Boeing 747 i 777, 777. Za njih, nažalost, naša pista nije dovoljna. Oni mogu da ponesu zaista veliku količinu karga i oni se najčešće i koriste u vazdušnom saobraćaju. Dobro, ali nekako čekali smo da proradi taj kargo baš iz tog razloga što jeste isplativiji, realno jeste isplativiji od putničkog saobraćaja. Dobro, hoće li sve to da se reši kada mi sad rešavamo polako jedno po jedno, širimo aerodrom? Tako je. I dokle se tu stiglo i šta dobijamo mi, šta možemo da dobijemo? Znate kako, mi smo za terminalnu zgradu smo u fazi izgradnje, odnosno završetak izgradnje, to su pitanje, da kažem, trenutka, odnosno nekih 20-ak dana, verovatno dok se građevinski zgrada kompletno ne završi. Ono što nama preostaje je opremanje te terminalne zgrade. Mi smo jednu javnu nabavku već završili, odabrali najpovoljnijeg ponuđača i potpisali ugovor za jedan deo opreme. Sutra imamo otvaranje za drugu javnu nabavku i time će da se steknu uslovi kada ta kompletna oprema dođe kod nas i kada se instalira, da se taj dograđeni deo terminala i pusti u rad. Ono što je za nas jako bitno, osim terminalne zgrade, je da mi radimo i da smo završili projekat proširenja platforme, parterno uređenje, odnosno uređenje novih parkirališta, prilaznih puteva. Uradili smo projekat terminalne zgrade, projekat sanacije, poletno-sletne staze. Znači, svi su to projekti koji su gotovi. Pred sam kraj smo i projekta još jedne rulne staze. Kada, kažem, projekti su završeni, kada se obezbedi finansiranje i kada se sve to izgradi, to će biti jedan totalno drugačiji aerodrom sa drugačijim uslovima, drugačijim kapacitetima i drugačijim mogućnostima. Dobro, šta sad to znači? Evo sada, kada očekujete otprilike da to, ajde, sutra se otvara javna nabavka, to dok prođe rok žalbi, pa dok stigne, dok se... Dok stigne oprema, to je... Najveći problem. Tako, ima oprema koja se čeka zaista
prilično duže, ali mi očekujemo da već krajem leta možemo da prve putnike primimo u našu zgradu. Dobro, i koliko, koliko ćemo dobiti tih novih terminala? U terminalnoj zgradi biće 10 check-in šaltera. Dobro. Biće 4 prolaza za security preglede, za bezbednostnu kontrolu, 8 pasoških kućica, 4 gate-a plus 1 gate za biznis avijaciju. Takođe, u dolasku biće dva karusela koji su značajno veći nego ovaj naš jedan koji imamo trenutno. Takođe, 8 pasoških kućica, znači vremena čekanja u redu, odnosno potrebno vreme da se obave sve formalnosti neophodne za prolaz. Biće znatno skraćeno. Tako je. Dobro. Projekte se, završavaju se projekti za... Mnogi su već gotovi. Dobro. I sad šta s tim projektima? Jel idemo ka vladi? Tako je. Tako je. To očekujemo finansiranje u narednom periodu. Ono što, ajde kažem, jedan od prioriteta, to je pristaništa platforma, gde mi trenutno možemo da primimo maksimalno 4 aviona. Sad novim projektom je predviđeno da može i 9 aviona da bude u istom trenutku na aerodromu Niš. Takođe, za nas iz komercijalnih razloga vrlo značajna su i nova parkirališta, i novo uređenje, i za vozila rentakara, i za prilazni putevi, da ta saobraćajnica, da kažem, vodi tačno do terminala, da su prilazi terminalu jednostavniji, i tu će da se rešava i vodovodna i kanalizaciona mreža, i to je, da kažem, jako bitan projekat takođe za vas. Aha, pa dobro, sve jesu jako važni projekti, 4 aviona u odnosu na 9 je velika razlika, nije mala razlika, ima li mesta tamo negdje, evo sad ja sve vrtim u glavi, onaj prostor, ima li mesta za sve to? Ima, veliki nam je kompleks. Je li veliki kompleks? Aha. Dobro, pa nekako se nadamo jedno po jedno da počne da se rešava i da onako zaživi u punom kapacitetu, ali zaista ima, evo videli smo, kad imamo letove, imamo i ogroman broj putnika sa aerodromom. Tako i očekujemo u narednim godinama da taj broj putnika raste svake godine. Sigurni smo da je potencijal veći nego što je bio i prošle godine, iako je rekordna godina. Sigurni smo da će i biti u narednim godinama veći broj putnika i svakako veći broj kargo saobraćaja. Dobro, Dušane, se prave sad nekakve projekcije u menadžmentu. Ok, prošlo nam je bilo rekordno. Šta sad to znači? Šta to znači za ovu godinu? Koji su vam planovi? Znate kako, mi naravno da imamo planove i za ovu i za narednu godinu. Ono što moram da kažem je da ova iskakanja Vizera su bila, da kažem, neplanirana, odnosno neočekivana i sa strane Vizera i sa naše strane, tako da će to uticati na konačan broj putnika. Još uvek je tek februar mesec, teško je baš da kažemo tačno koju brojku očekujemo, ali svakako očekujemo neku normalizaciju tokom godine. Aha, pa dobro, ali da, Vizer je otišao, ali vi ste u pregovorima, znam... Da, ali znam da ste u pregovorima sa... U potpunosti otišao i dalje vozi ka dve destinacije. Dve su prestali početkom, odnosno jednu su već prestali, jednu prestaju tokom marta meseca, ali naravno da nisu... samo ni Air Serbia, ni Vizer, ni Ryanair kompanije koje su nama interesantne i sa kojima mi razgovaramo i siguran sam da u nekom narednom periodu mi svakako radimo na tome da još neka kompanija bude kod nas. Dobro, niskotarifna ili ne? Najznačajnije niskotarifne, ajde da kažem prave niskotarifne, su već Ryan i Wizz, to je, da kažem, još EasyJet i Norwegian. Ima neke kompanije koje nisu tako ultra low cost kao što je, recimo, Ryanair, ali da, ima, razgovaramo i sa nekim, da kažem, tradicionalnim kompanijama, ali ima i neki koji su low cost. Aha, koje su nam onako linije interesantne, gde bi vi, ili to nema veze sad, što ja sad pitam? Ono što je činjenica je da je, recimo, Nemačka, Austrija, Švajcarska, Švedska,
i Norveška uvek interesantna zbog dijaspore. Međutim, nisu samo te destinacije i te države, da kažem, nešto što je naš krajnji cilj. Mislimo da i ka nekim drugim destinacijama tipa Pariza može i ima potencijala da se leti iz Niša, ali, ajde kažem, sačekajmo da vidimo. Nemoj da ureknemo nešto, da neka ide kako ide. Pa dobro, šta je nekako, pa vama šta je najznačajnije sledeće, ok, terminalnu zgradu ćemo dobiti, šta je najznačajnije sledeće što bi trebalo da se uradi da Niški, u stvari aerodromu Nišu, da krene da se razvija u tom nekom smislu? Ono što ste i prvo rekli, u ovom trenutku naš fokus je na terminalnoj zgradi, zaista naši kapaciteti sadašnje terminalne zgrade su ispod nekog nivoa koji naši putnici očekuju od nas, odnosno tu kad, naročito se to osjeća u letnjoj sezoni, kad ima više preklapanja samih letova, budu jako velike gužve, čeka se dugo u redovima, gejtovi nisu dovoljno veliki za tipove aviona koji se koriste sve više i sve veći na aerodromu Niš, i to nam je zaista u ovom trenutku prvi prioritet, da jednostavno našim putnicima omogućimo komfort, tako je, prijatno iskustvo prilikom dolaska ili odlaska sa aerodroma. Pa dobro, a u principu dobro je i da što više stajalište bude za avione, nekako mi se čini. Tako je, jer mi već imamo u letnjim sezonama, kada u redovnoj avijaciji imamo tri aviona u istom trenutku, ako to bude jedan kargo, ako to bude neki biznis let, to već bude gužva. Što nekako nije dobro da bude baš gužva na aerodromu. Bolje da bude gužva nego da je nekako. A jel da, bolje da bude gužva. Dobro, ja nekako više iz, onako sa strane putnika, kažem, bolje da ima manje, pa da, ali dobro. Cilj neki aerodroma Konstantin Veliki je da raste dokle. To može da se kaže? Znate kako, svakako da mislimo da tih 448.000 nije puni potencijal. Ali moramo da budemo... Nije, jel? Nije. Ima mesta tu za rast. Ali moramo da budemo svesni da smo ipak mi ne tako veliko tržište, kažem veliko u poređenju sa nekim evropskim aerodromima i evropskim destinacijama. I to opet ima nekog svog limita. Naravno, avijacija svake godine raste i taj limit će i kod nas rasti kroz godine. Pre 20 godina nekog da pitate da imamo skoro pola miliona putnika u Nišu, to bi bilo nezamislivo. Danas je to ostvarivo. Tako je, sve. I nadamo se da može još, ajde kažem, prilično više. Ali moramo da budemo svesni da nema beskonačno mnogo destinacija ka kojima može da se leti iz Niša. Teoretski može, ali nema potražnje da bi se ka njima letalo. Pa dobro, možda bi i bilo potražnje kad bi ih bilo. Nekako se menjaju, čini mi se, i navike putnika. Sve nam je teže da putujemo dva dana do negde kad možemo da stignemo za nekoliko sati. Samo uvođenje bilo koje destinacije indukuje i neke nove putnike koji verovatno nikad nisu razmišljali da lete ka toj destinaciji pre toga. E sad da kažem, opet to je, i takve neke destinacije su, da kažem, ograničenog broja, odnosno svakako da ima još dosta destinacija ka kojima sam siguran da može biti isplativo da se leti iz Niša, ali jednostavno to nije beskonačan broj, odnosno ima nekih svojih ograničenja. Da, dobro. Jesmo sve kazali što je važno, ali ima nešto što se ja nisam pitala, a vi bi želeli da kažete? To su stvari, da kažem, koje su nam trenutno u fokusu. Prolazi nam zimska sezona, zima kao i prethodnih godina nije bila tako teška i zahtevna. Uvek je specifično na aerodromu tokom zimske sezone, međutim ovde godine su padavine bile minimalne, odnosno gotovo da ih nije bilo, i već izlazimo iz toga nekog zimskog perioda. Mi na aerodromu kažemo da nam je uvek drago kad bude ovakva zima, iako to nije baš tako, ali i polako se spremamo za tu letnju sezonu. Povećavat će se i na ovim destinacijama kojima se leti, povećavat će se frekvenca
ka kojima će se letiti, recimo Ryanair. Što to znači, bit će više letova ka tim destinacijama koje inače već postoje, dobro? Tako je, znači, povećavaće se frekvence i na Bazelu i na Memmingemu, Vizerovih letovima i sada trenutno Ryanair leti 2 puta za Beč, u leće sezoni će leteti 4 puta. Tako da će i na tim postojećim destinacijama biti više letova, to negde nama govori da te destinacije rade sasvim zadovoljavajuće, odnosno da ima potencijale i dalje da raste broj putnika i na samim destinacijama koje su već kod nas. Pa da, pogotovo kada dođe ovi sezonski letovi, čarter letovi, mislim, ja masu ljudi znam koji ne bi ni slučajno išli za Tursku da nije letova sa aerodroma u Nišu, ko će da se klacka 3 dana. Tek se posle korone kod nas prvi put javljaju te veće oscilacije između letnje i zimske sezone. To je uvek, juli i avgust budu, da kažemo, najjači meseci u godini, ali to je bila mala razlika između tih zimskih i tih letnjih meseci. Međutim, posle korone, od uvođenja tih sezonskih, od sve većeg broja čarter letova, zaista to bude na nekom nivou od možda pa i preko 50% da bude više putnika tada nego što je... Hoće li stići terminalna zgrada do letnje sezone? Za početak letnje mislim da će oprema teško stići. Ono što je za nas jako važno, osim da ona stigne, to su i neke test faze, neke probne faze, da jednostavno kad krenemo sa radom, mi više nećemo prihvatiti putnike u našoj staroj terminalnoj zgradi. A nećete, jel? To će da bude... Aha, dobro. I to mora da radi savršeno pre nego što pustimo putnike. Aha, hoćete li primati nove ljude? Ili već imate zaposlene koje će moći da pokriju to? Tako je, za sada imamo, međutim, ono što gotovo izvesno će trebati veći broj ljudi u održavanju, jer je objekat mnogo veći, to su, da kažem, kompleksnije i mašinske instalacije i klimatizacija i u tog profila ljudi sigurno da će nam trebati prilikom puštanja u rad ove terminalne zgrade. Što se tiče ovog nekog putničkog dela, tu mislim da neće biti većih postupanja nego što je... Veći potreba za većim brojem radnika nego što je treba. Ona će svakako biti, zato što dolazi letnja sezona, po letnjoj sezoni će nam trebati više, ali to je nešto što nam je, mogu sad već da kažem, planski, što znamo već sada da će da se desi. Pa neka vam postane planski za zimsku sezonu, ja vam zaželim. Hvala vam što ste danas bili moj gost. Čekamo otvaranje te terminalne zgrade i radujemo se ovim sezonskim letovima, pa da postanu i stalni. Hvala što ste danas bili moj gost. Direktor aerodroma Konstantin Veliki, Dušan Knežević, moj gost danas bio. Muzika pa reklama.